ketna. Katena, ne? Katena, ketna. Povej mi, kakšen stil imaš, ska ali regi? Da. Ne ti pravimo. Ja sem kriv. Zakaj je dobro za se ga napit? Ne, valjda ne. Ja, je, koktejle, one su dobri, koktejli. Kakšni koktejli so najboljši? Agami, Eva. I ostala stranja. Ja, imate zelišče čaj jasmi? Ne, nam je ostal samo Ibro in Haimza. Il curvo. Komada iznenada, dolazi banda iz Novog Sada. Kruto to, šta reče, kruta. Vidi kaj me čaka. Kaj kruta sad? Pa ja, kaj će za kruta, mone? Kaj će za to za Balkance, mone? Ne može nam niko ništa. Put. Neće ništa. Ajde, ko će prvi? Ja ću prvi, sredina. Zumirao? Ja sam delao za UDBO. Ti komunist. Bilo je zanimivo, zabavno? Zelo. Mislim, predvsem zanimivo.